Ana Korać bila sve vreme uz nju. Manekenka Tara Simov, koja uživa u svojoj ljubavi sa Matejom Matijevićem, tražila je od produkcije test za trudnoću jer je posumnjala da je možda ostala u drugom stanju. Simov je uradila test, a podršku joj je pružila Ana Korać, njena najbolja drugarica. Test je pokazao negativan rezultat, a Simova se prekrstila i obradovala kada je shvatila da nije trudna. Odmah je izašla iz kupatila srećna, kako bi rekla stanje svom dečku Mateji. On ju je zagrlio, poljubio, a zatim se nasmejali oboje jer su presrećni što ipak nije u drugom stanju. Vratili su se svojim dnevnim aktivnostima u najpopularnijem realitiju Zadruga 3. Očigledno je stanje i želja da jednostavno ne žele da budu roditelji jer su previše mladi, a da li će se i kada to razmišljanje promeniti, preostaje da vidimo u nekom doglednom periodu. Stoga pretplatite se na naš YouTube kanal ukoliko to do sada niste uradili.